U toku ovog hladnog talasa dosadašnja maksimalna potrošnja gasa u Subotici povećana je za 10%. Na glavnoj merno-regulacionoj stanici izmerana je potrošnja od skoro 307.000 kubika gasa u jednom danu. Od toga građanstvo i privreda potrošili su 174.500 kubika, a ostatak Subotička toplana. To je jedan podatak koji ukazuje da je zima relativno, da kažem, stabilna. Znači, temperature su i dnevne i noćne su daleko ispod nule i to ima svoje, da kažem, svoju odjeća i na nivo potrošnje kod građanstva, međutim ima potrošnje i kod privrede. Drugim rečima, i privreda u ovom zimskom periodu radi, tako da je to kulminiralo tim jednim maksimum. Kako bi radijatori korisnika bili topli, gasne ventile na svojim kotlovima odvrnuli su i u Subotičkoj toplani. Potrošnja gasa juče i danas povećana je za 20% u odnosu na prošlu nedelju, a za 40% u odnosu na januarski prosek. Svakako da niske temperature zahtevaju i pojačano grejanje. Mi smo naše radne režime uskladili u skladu sa spoljnim uslovima i poslednjih dana beležimo značajnu i povećanu potrošnju gasa koja je u funkciji produkcije toplotne energije. Kako smo obavešteni u Elektrovojvodini, i potrošnja električne energije je porasla i to za 3,5%. Od 21. januara, kada je počeo hladni talas, pa do danas potrošnja je veća za 200.000 kWh. U ovom preduzeću kažu da su svi remonti obavljeni na vreme, tako da će struje biti dovoljno.